Kako je 2022. godina protekla kada je reč o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo i kakvi su planovi u 2023. razgovaramo sa direktorom ovog preduzeća, gospodinom Aleksandrom Protićem. Dobrodošli kod nas u studio. Hvala na pozivu, uz želju i svim vašim gledaocima i građanima grada Kraljeva da nam naredna, odnosno ova godina, bude bolje i lakše nego što je bila prethodna. Kako je bila ta 2022. za mnoga preduzeća, baš zbog poskupljenja energenata, bilo je teško poslovanje? Da, sa finansijskog aspekta jako teško, ali JKP Vodovod Kraljevo je godinu završio, da kažem tako, relativno uspešno, u onom smislu da smo sve naše obaveze prema dobavljačima, zaposlenima i svim drugima u onom smislu države ispunili. Nadam se da će ova godina biti lakša u tom smislu. Ono što je bilo dobro, da je bilo dosta analize kada je u pitanju kvalitet vode i da je svaka ta analiza pokazala da su Kraljevčani pili ispravnu vodu. To je apsolutno tačno. Kraljevčani su prošle godine, a sigurno će to biti i ove, pili zdravu pijaću vodu. Sve analize koje smo uradili i urađene su od strane Zavoda za javno zdravlje su to pokazalo. Pokazalo 2080, tačno analiza je urađeno, sve su bile apsolutno u granicama pravilnika o ispravnosti vode za piće. Šta je to što nas očekuje u 2023. godini kada je rad vašeg preduzeća u pitanju? Da li postoje već neke planovi, investicije? Da, program poslovanja je usvojen na poslednjoj sednici ove Skupštine grada. U njemu su navedeni svi naši planovi. Seoski vodovode su trenutno u fokusu, prisutni smo, juče bili u Lađevcima, planiramo da hitno intervenišemo i u Ušću, gde je malo veći problem. Takođe, Bukovica, Ročević i taj kraj, non stop snabdevamo zdravom pijaćem vodom, jer prosto zbog određenih problema na njihovom seoskom vodovodu, njihovi zahtjevi su skoro svakodnevni. Što se tiče samog grada, planiramo rekonstrukciju dve ulice, Svetog Nikolaja Žičkog i Jug Bogdanove. To ćemo u toku godine u saradnji i koordinaciji sa ostalim javnim preduzećima na vreme obavestiti građane o tim radovima. Moram da i obradujem, da se zahvalim prvogradskoj upravi, projektnom centru gradske uprave grada Kraljeva na čelu sa gospođom Mirom Prodanović i moji saradnici Marija Janković, rukovodioci naše tehničke pripreme, što su me istrpele u zadnjih par meseci prošle godine i na konto tog njihovog rada mi smo potpisali ugovor o projektu prekogranične saradnje sa vodovodom iz Pljevalja. Sve to finansira Evropska unija, gde kroz jedan jako simpatičan projekat benefit ćemo imati i mi i oni u onom smislu razmene iskustava i znanja u oblasti tretiranja otpadnih voda. I krajnji benefit će biti kupovina dva specijalna vozila Kanal Jeta, kako jednog njima, tako jednog nama, i to ćemo u naredni godinu danas provoditi i nadam se da ćete i te događaje ispratiti. Takođe smo obavešteni da smo ušli u drugi krug za projekat revitalizacije parka u Mataruškoj banji, tako je nazvan, ali u suštini je to i rekonstrukcija vodovodne mreže u Rastoci, koji je pripadajući deo Mataruške banje, tako da su to dobre vesti u onom smislu da smo preko drugih izvora finansiranja rešavali neke probleme kako naših vodovoda, tako i građana. Hvala vam puno što ste bili gosti informativne emisije danas. Nema na čemu, svako dobro i vama.